upoznali. To je blagodet, ajde da kažemo, jedna od blagodeti ove moderne tehnologije zvane internet, ali ima tu mnogo mana, opasnih stvari i tako dalje, ali ovo je dobra stvar. Upoznaš nekoga, e sad smo se evo prvi put videli ovako uživo što kažu. Kako ste? Odlično. E, dobro. Dobro. Pa, mada, šta, mada nije pristojno danas u Srbiji pitati ljude kako si. Mi smo počeli žestoko, ali vi nastavljate. Što da ne. Evo, krenuli smo, vidite priču. Mi pričamo o nečemu što smatramo da je dobro, znači da se malo deca aktiviraju kad su kulturno-umetnička društva u pitanju, se malo preusmere u tom smislu, da ne budu tu samo, ajde, naravno da treba da ići izlaziti u kafiće i u restorane i na neka takva mesta, ali daj malo da se malo to nekako oplemenimo i kad je duh u pitanju, kada je neka druga dimenzija življenja, života, stvaranja. Absolutno, da. To je u kontekstu ove gošće prethodne. U kontekstu da, to pozorište malo... za decu i za odrasle koje se zove Des teatar u okviru Kulturno-umetničkog društva Španac. Sjajno. Pa jeste sjajno, ali vi imate takođe jednu misiju i sad bih ja o tome pričao i volio bih da počnemo na sledeći način, da odmah sad krenemo malo do Pariza. Slažete vi? Može, zašto ne? Se tako. Uvek ja bih u Pariz. Uvek, ali imam ti ja tri neke tako mala minjončića onako, kao iz one vaše kutije sa kolačima. A poslije ćete mi reći koji su to kolači. Dobro. Triumfalna kapija, to je prilog broj 4. Odavde vodi 12 avenija parijskih, kojih je najčuvenija Šanzelize. U Zavrčkoj kući Pešić i Sidovi nema 12 biblioteka, ima samo nekoliko, a od njih nekoliko najpoznatija i najvažnija to je biblioteka koja govori o Slovenima, o njihovom poreklu i o njihovom razvoju kroz milenijume. I uopšte, apsolutno je nezamislivo da najveća porodica, porodica slovenskih naroda, najmnogoljudnija porodica u Evropi nekada, što je ostala i do dana današnjeg, ne ostavi tragove o svom prisustvu, o svojoj istoriji kroz vreme i kroz prostor. Ali to je zato što su istoriju Slovena pisali ne Sloveni. Tako sada i mi rekonstruišemo i činimo sve napore da se rekonstruisana i rekla bih prava istorija Slovena nađe pred uvidom javnosti i da se pruže dokazi i o drugoj slici te istorije koja je bogata i o drugoj slici razvoja najmnogoljubnije porodice slovenskih naroda u Evropi. E, dobro, sada smo dobili pravi uvod, pravi šlagvort. Baš ste me prijatno iznenadili. S čime? Pa gde ste ovaj našli ovaj prilog? Urašao sam svašta nešto još. Jel tako? O, da. Znate šta, vi ćete mi posebno i za naše gledalce ispričati priču o princezi Jaroslavnoj, jer sve se nekako uklapa u tu priču. E sad, dajde ovako, odmah ću vas pitati, ono što, gledajući taj materijal, obilje materijala. Prvo, hvala vam, zaista vam hvala od srca što se bavite ovim. Retko ko se ti. Ja ne znam da li se iko više bavite vinčom, vinčanskim pismom, našim poreklom. I sad odmah ću vas pitati, krenut ću od kraja ovog intervjua. Dobro. Jesmo li mi ti koji su tu prvi došli i drevni taj narod od koga sve potiče i kao što mi se čini da ćete sad odgovoriti onako kako bi ja voleo da čujem? Kako bismo verovatno svi mi voleli da jeste, ali ja ću vam reći onako kako današnja zvanična nauka i ono što je najnovije u istraživačkim poduhvatima priznato, a to je da svi, dakle, sve indicije idu ka tome da se to zaista tako i ustanovi. Imate danas najnovija genetička istraživanja koja se sprovode i koja zaista dokazuju da se taj DNK kod nije menjao od vinčanaca, da ih tako nazovemo. A dakle, oni su koliko to je 7000... Pa, od ovog trenutka 7000 godina. Da. Tačno, do današnjeg momenta, dakle, da je taj DNK nepromenjen. Što će reći da ono što mi želimo, da će verovatno se tako na kraju i ustanoviti. Da smo mi ovde autohtoni, da tih velikih seoba o kojima smo učili u školi i u kojima, nažalost, naša deca još uvek u školama uče, da tih velikih seoba zapravo i nije bilo na takav način, u to vreme,
i u tom obimu kakve su nam one prezentirane u školama. E, dobro, sad vi to ste krenuli da radite, ali niste vi to počeli tek tako, nego ja moram da pomenem vašu tatu, doktora Radivoja Pešića, paleolingvistu, to znači da se bavio tim nekim arhaičnim, starim jezicima. I on je, rekli ste, ispravili ste jednog novinara, ja neću napraviti istu grešku, nije on otkrio Vinčansko pismo, on je samo sistematizirao, ne samo, slušaj sad samo, on je napravio jednu sistematizaciju u tom smislu. Jer možete da nam sada vi pojasnite šta je to pre svega za one koji... Vidite, znate šta, imam 500 pitanja i samo pola sata. Pa sam hteo da nekako uđemo u srž toga uz obećanje da će doći ponovo da nastavimo priču. Ali o šta je važno? Važno je da nam sada objasnite šta je to Vinčansko pismo, koliko je važno za sve nas i ono drugo potpitanje zbog čega se o tome ćuti. Pa evo ovako, da pođemo redom. Koga sramota toga? Da pođemo redom. Ajmo redom. Kafica, izvinjam se. Tako je, niste mi sipali kafu. Nisam sipao s nama, je bilo... A zvali ste me na kafu. Ja vas zvao na kafu, a ima jedna samo digresica mala. Ja sam čovjek koji je vidio ono koju jedna kutija, nisam je stavio prilog zato što ima drugih važnih stvari. Ali imate neku kutiju sa nekim kolačima koje ste rekli da su najbolji u Francuskoj, čak ne znam ni ime da im ponovim. Da, pa to su čuveni Le Macaron. Šta je Macarone? Da, ne, Le Macaron, tako zovu Francuzi. Vi ste gledali moj prilog koji smo snimali u maju mesecu kad sam ja imala gostovanje u Francuskoj. Šta je to, samo mi to reći za moje uši, pa nastavite. Nešto što bi moglo da liči, recimo, ako znate šta su padobranci. Znam. E, pa nešto, recimo... Padobrančići. Tipa padobrančića. Samo to malo duže, ako izgleda. Ne, nije duže, baš malo. Malo su manji. I filovani su različitim kremovima sa različitim ukusima i to je zaista jako ukusno. Posebno ćemo emisiju, Vesna. Ole makaron, dobro. Šalim se, nastavljam, ovo je važnije da ovo se priča. Evo ovako, postavili ste vrlo dobro pitanje. Ja uvek volim da kažem onako kako jeste. Dakle, profesor dr. Radivoje Pešić, naš paleolingvista koji se bavio Vinčanskim pismom, bio je neko koji je samo ustanovio i potvrdio te određene znakove urezane na keramici iz Vinče, dakle na onim brojnim fragmentima koji su pronađeni na vinčanskom lokalitetu i na brojnim drugim lokalitetima koji pripadaju vinčanskoj civilizaciji, ali prvi pomen o tome da se tu radi o znakovima koji je liče na pisma je dao i prvi čovek koji je otkrio Vinču, a to je naš Miloje Vasić, pre više od 100 godina. Dakle, on je prvi u svojim dnevnicima zapisao, kaže, ovde postoje znakovi koji liče na neka pismena. E sad, Radivoje Pešić, s obzirom da je bio paleolingvista i bavio se starim jezicima, tamo je tema bila bliska i veoma interesantna i intrigantna zbog toga što je to lokalitet koji se nalazi na našoj teritoriji, tako je 14 km od Beograda, na obali Dunava. On se pozabavio time u vreme dok je radio i živeo u Italiji i onda je sačinio takozvanu sistematizaciju vinčanskog pisma, što će reći. On je sistematizovao znakove iz vinčanskog pisma i uporedio ih, dakle napravio je određene komparativne tablice, uporedio je te znakove vinčanskog pisma sa svim starim, najstarijim, dakle arhajskim alfabetima sveta i ustanovio različite komponente. Dakle, da se recimo vinčansko pismo pojavljuje u različitim i gotovo svim arhajskim pismima, a s obzirom na to da je vinčansko pismo starije od do sada poznatog najstarijeg pisma, je li tako, o kome znamo da je najstarije, mesopotamsko, 2000 godina, time je profesor Radivoje Pešić pomerio, dakle, tu granicu prve čovekove pismenosti, ne samo vremenski na dublju prošlost, dakle, na 2000 godine ranije, nego je pomerio i prostorno sa Mesopotamije na naše Podunavlje. Recimo, interesantan je podatak da kada je upoređivao vinčanske znakove i znakove etrurskog pisma, da je ustanovio potpunu identičnost. Potpunu identičnost. Znači, svi znakovi su isti. Da proniknu u smisao toga što je... Ne, dotle time se nije bavio zapravo, jer Radivoje Pešić je u stvari veoma
brzo posle toga umro. Umro 92. Tako da on svoj posao nije završio. Ja kada sam formirala kuću Pešić i sinovi, ja sam je nazvala Pešić i sinovi iz tog simboličkog razloga da će verovatno neki novi sinovi, neki novi nastavljači Radivoja Pešića nastaviti i možda otkriti i ono što on nije uspeo da uradi. I to je vrlo često pitanje. Ljudi me to uvek pitaju. Neko nam se javlja, imate prednost, eto šta da vam kažem, kada smo nas dvoje u pitanje ovde, ali kažite, odakle zovete? Halo? Dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan. Pozdrav za vas, Nešo, i vašu gošću. I kad je u pitanju stara srpska istorija, ja sam u tom poslu već 40 godina i poreklo porodica. I mogu vam reći da tu postoji opravdani i dokumenti i koji dokazuju da je srpski narod od uvek živeo na ovim prostorima. Prvo, sama prezimena pojedina govore, recimo, i nose nazive pojedinih skupina slovenskih. Uzmite, recimo, da se deo slovenske skupine zvao Bregi, za koje kažu Egipćani da je to najstariji narod na zemljinoj šari. A jel imamo mi prezime Bregović? Imamo. Imamo. Pa onda imamo stare Alane koji su učestvovali u rušenju Rimskog carstva. A imamo i prezime Alanović. Pa onda uzmimo recimo stare Tribale ili Trivale, jel imamo prezime Trivalić? I tu još, ili recimo deo Alana koji se oselio za Osetiju, mi imamo u Moravičkom kraju selo Osetija, koje nosi poreklo još iz tih najstarijih vremena i ostalog. Ja sam, baveći se poreklom porodica, naišao u 11. veku na plemićke porodice koje su nekad živele na prostorima istočne Makedonije i koje su bile u državnim prijateljskim odnosima sa Vizantijom. To stoji u vizantijskim izvorima, ja te izvore imam. Kasnije je došlo do sukova sa Manojlom Komnenom i ostalo i on njih potiskuje i oni se povlače u okolinu Pirota. Nećete verovati da je akademik Jovan Adeljanović te porodice pronašao da su se iz okoline Pirota doselile kod Cetinja. E sad ja moram da kažem nešto. Kažete. Ja sam izuzetno ponosan što imamo ovakve gledalce. Bravo. Što i drugi nemaju. Bravo. Evo, šta kažete vi? Ali ja ću da vam... Ajde, nemojte još da prekidete vezu, samo malo, ali... Ja ću vam reći jednu stvar. Vidite koliko je ova tema popularna. Jeste. Ja sam veoma srećna što posle 19 godina rada na ovakvim knjigama, dakle, koje iznose neke stvari koje nisu do sada bile poznate, koje su bile marginalizovane iz razno raznih razloga. To ćete sad ćete nam pričati. Dakle, ali 19 godina rada... Samo da kažem, jeste tu još uvek? Da, slušam ja vas. Tako, da bismo omogućili nekom drugom da se javi. Hvala vam puno na ovom uključenju. Molim lepo. Imate li neko konkretno pitanje za našu gošću ili to? Pa ja bih voleo samo da, ako može, da sarađujemo i ja i vaša gošća, s obzirom da sam ja u tom poslu 40 godina. A vi ste? Ja sam Božidar Kljajević, bivši u penziji sam, istoričar, geograf i invalidskoj penziji. Molim vas, ostavite podatke u našoj režiji. Biće nam drago da to imamo. Hvala vam, zaista. Odakle ste zvali? Iz Zemuna. Iz Zemuna, hvala. Eto, vidite. Iz Zemuna je dobra lokacija. Na stranu to što sam tamo rođen, ali hvala vam. Molim. Hvala vama. Da nastavimo. To je samo dokaz. Evo, sada ste videli jedno istraživanje koje je upravo vaše. Jeste čuli vi sad ovo? Kako da ne? Vrlo zanimljivo. Znači, to je istraživanje koje čovjek radi iz jednog segmenta, sa jednog polja. Imate, ovo je jedan kompleksan problem i ovim problemom ne može da se bavi jedan čovjek, znate. Ja to uvek govorim. Ovo je toliko složena tema koja treba da bude jedan multidisciplinarni postupak. Zapravo, tu treba da budu uključeni ne samo arheolozi, istoričari, geografi, lingvisti, genetičari, dakle, apsolutno svi koji mogu na svoj način da doprinesu rasvetljavanju porekla naroda i pre svega našeg porekla, jer, izvinite, to je ono što nas najviše interesuje. Zašto i ko gura tu priču pod te
PH. Zašto mi ne možemo da saznamo priču ko smo, odakle smo, zašto smo? Mi možemo da saznamo tu priču. Ko se plaši te priče? Ne, mi možemo da saznamo tu priču. Ali muka živa da se to sazna. Ta priča nije tajna. Postoji, dakle, izdavačka kuća Pešći sinovi 19 godina je u toj, da kažemo, misiji samosvesti. Kao Don Kihot protiv Vetrenjača. Pa čekajte, ja to gledajući sve ovo, i vi ste rekli konačno par puta, vas ću da citiram, rekli ste da je, pa to upravo što ja sad pričam, da nekome iz nekih razloga se to nekako čuti o svemu tome, bit ću nežan, čuti o tome. Da, čuti o tome, da, to je dobro, to je dobro rečeno. Zapravo, mnogo se više čuti nego što se ova tema napada na neki način ili što se nekada moglo dogoditi, na primjer, da se organizuje neki okrugli sto, neki seminar, neki simpozijum, na kome će se različiti profili naučnika, istoričara i ostalih susresti, pa onda sučeliti svoja mišljenja za i protiv. Međutim, to se nije dogodilo. Ovome vlada jedno ćutanje, a to je ono isto što se dogodilo i kada je ova sistematizacija profesora Radivoja Pešića, sa kojim smo počeli priču, pa možda da je i zaokružimo, da prosto kažemo ljudima, jer je zanimljivo. Dakle, kad se ova sistematizacija profesora Pešića pojavila prvi put u javnosti, to je bilo 85. godine. On je tada bio univerzitetski profesor u Italiji. U Italiji? Jeste. Ta se informacija pojavila najpre u akademskoj javnosti, da tako kažemo, i onda je o toj informaciji vladao jedan potpuni medijski tajac, da tako kažemo, u našoj sredini, koja bi, izvinite, nas najviše trebalo da zanima, jer mi smo baštenici te velelepne kulture i na našem prostoru se sve to događalo. Čak i pod pretpostavkom da nismo mi potomci Vinčanaca, to je nešto prema čemu treba da imamo određenu vrstu respekta i treba da znamo šta baštinimo. Sad se meni nekako čini, gledajući, znate, dovoljno godina imam da nekako sam mogao da otpratim dobar, evo, ajde, bar 50 godina pratiš šta se sve događalo, pa si svedok svega toga. Ne ono iz knjiga. Knjiga može da bude napisana i od pobednika, i od poraženih. Pa oni poraženi duše nisu baš imali mnogo šanse da pišu istoriju, ali ovi pobednici jesu. Pa kome da veruješ? Ali pazite se ovako. I često sam se pitao, kako je moguće, kada uniš onaj globus, ono liki, i sada kad pogledaš Amerika tamo kao velika, pa Rusija velika, pa Kina ogromna, a naša zemljica ne možeš da nađeš, da vrtiš ono, onaj globus levo, desno, ovamo, namo, tek onda vidiš onu čizmu italijansku i tu nešto desno preko nekog malog mora, neka Srbijica tamo se nalazi. Pa šta smo mi? Da li drugim rečima neko tamo preko zna mnogo više o nama nego što mi možemo da sanjamo? Zašto smo je uvek epicentar svakog velikog događanja? Pa ne znam, da li smo baš epicentar ili mi to želimo da tako interpretiramo. Znate šta? Pa sve se vrti oko nas. Ja uvek kažem, verujte logici zdravog razuma, a ne onim činjenicama koje su vam nametnute. Jer vi imate primer i svakodnevnog našeg savremenog života. Dogodi se neka stvar, neki događaj se desi, a sutra, kome ste vi prisustvovali, kome znate kako je počeo, kako se razvio, a sutra ili već tog istog dana, vi ćete o tome slušati različite interpretacije. Znači, čovek treba da veruje logici svog zdravog razuma, a ne onome što mu je neprestano nametano, a danas su mediji toliko jaki, eto i vi radite u jednoj medijskoj kući. Dakle, mediji su vrlo jaki, mediji sprovode određenu... Ali neće svi da se bave ovim, vidite? Pa neće, naravno. Neće, naravno. Ja vas stalno pitam zašto neće, nećete mi kažiti. A dobro, ajmo ovako. Gledajući taj sve, koliko god sam stigao za ovo kratko vreme, da se upoznam se sa celom pričom, zarazili ste me. Samo da znate, pa ću nastaviti to i neko svoje privatno istraživanje. Ali priča o princezi Jaroslavne, ajde vi da je malo ispričate sa one tamo strane s kamere, pa ćete da nastavite priču u tom smislu. I čime i kakvim sve istraživanjima se bavite? Ja znam, ovdje imam svašta nešto, tragom Slovena, biblioteka čitava, pa onda naše žene kroz istoriju. Pa tako pa dalje, pa tako dalje. To ćemo malo, koliko stignemo u ovoj turi da ispričamo, odmah posle ovog uključenja. Dobro. Halo, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, odakle zovete? Zovem iz Banja Luke, Miroslav. Miroslave, poštovanje, kako je vreme kod vas? Cijenjenu gošću, jedno pitanje, gošći, molim vas lijepo. Samo hrabro. Čuo sam...
Ne čujem vas dobro. Čujemo mi vas odlično, to je važno. Dobro, dakle ovako, na jednim vijestima sam čuo da jedan ruski genetičar koji inače radi na zapadu, mislim da je u Londonu, nije sad bitno, ili u Americi, tvrdi da čak i Njemci vode genetsko porijeklo od naroda sa ovih prostora, da li Srba ili tako dalje. To je bilo baš ekskluzivno objavljeno i nije davno, prije par mjeseci. Pa vas molio da gošće to prokomentariše. Pa da, vi verovatno mislite na profesora Anatolija Kljosova, koji nije u Londonu, nego je u Americi. On radi u jednom institutu za biologiju, on je genetičar i jeste i objavio jednu vrlo zanimljivo, jedan rad istraživački na ovaj DNK analizi i on je upravo pokrenuo jednu, da kažemo, senzacionalističku i jednu lavinu istraživačku u posljednjih 2-3 godine radići upravo na tom DNK kodu i on je taj koji je ustvrdio da mi vodimo poreklo. A one kvrgice, zarezi... A to je profesor, to je naš profesor, da, znam na što mislite, to je naš profesor. Znate, bili ste zajedno. Jeste naš anatom i jedan od osnivača Srpske antropološke škole, naš profesor Srboljub Živanović, koji živi i radi u Londonu. Da, on je ajde, to ćemo za drugi put. Ajmo sad da se vratimo. Na Anu Jaroslavnu. Ajmo pa, na Jaroslavnu. Evo ovako, je. Sad ću vam reći. Hoćete da pogledamo prvo pa onda? Pa ajde. Ajde da pogledamo. Ako ste snimili, tako, i to ste. Tako, znači, neko šta sam. Pa, dakle, sve što me zanimalo. Dakle, broj 6. Sad se nalazimo u mestu Saint-Lys, koje je 60 km udaljeno od Pariza. Ovde je crkva koju je sagradila slovenska princeza Ana Jaroslavna. Ona je bila kći kijevskog kralja Jaroslava Mudrog, koga je njegov narod prozvao Mudri, zato što je bio mudar čovek. Postoji predanje da je Ana Jaroslavna, došavši u Francusku i udavši se za Arija drugog kapeta francuskog kralja, donela sa sobom čuvene Velesove brezove daščice na kojima je bilo Velesovim pismom zapisano najstarije predanje o Slovenima. Postoji takođe podatak koji sam pronašla koji kaže da je Ana Jaroslavna uvela jedan običaj u Francuskoj, a to je da su se sklapanja brakova i prosto zaklinjanja na večnu ljubav i vernost odigravala upravo iznad Velesove knjige. A inače, to je bio običaj, radi se o 11. veku, kada je u miraz nošeno ono što je bilo najvrednije. Dakle, Ana Jaroslavna je u svoj miraz, udavši se za Arija drugog kapeta, ponela Velesovu knjigu. Ko je Veles? Evo, divno. Ko je Veles? Pa ja sam ispričala to zapravo... To je pitanje iz ovoga. Ja sam zapravo Veles? Ispričala ovi priču o Ani Jaroslavnoj. Ste, tako je. A zašto je ona značajna? Zašto je to Veles? Ja sam sada u maju, kad sam bila u Parizu, radi promocije izdavačke kuće Peći sinovi, zaista obišla to mesto, Saint-Lys, gde se nalazi Opatija i snimili smo taj jedan prilog, moj prijatelj Saša i ja, koji nije profesionalni snimatelj. Vidi se Saša. Ali to radi sa velikom ljubavlju i posvećenošću. I to se vidi. Jeste. Dakle, Velesova knjiga je jedna od vrlo značajnih knjiga koje smo mi objavili još pre 15 godina i to je knjiga koja je doživjela sada 7-8 izdanja. Ona se neprestano jeste, ona se neprestano traži od strane čitalačke publike, neprestano se prodaje, tako da to je jedna od okusnica, da kažemo, naših knjiga. Velesova knjiga zapravo predstavlja jednu... kako da kažem, hronologiju života, verovanja, običaja drevnih Slovena, slovenskih plemena. I to je jedan rukopis koji je pronađen u Ukrajini. Je li tako? Jeste, kada su se u doba Oktobarske revolucije, kada su se beli i crveni sukobili, pa su se beli onda povlačili pred crvenom armijom. I taj rukopis je putovao, dakle, iz Ukrajine, prošao je jedan
jedno dobar deo Evrope. Čak postoji podatak da su te tablice, Velesove knjige zapravo, čitav rukopis je bio ispisan na drvenim daščicama od brezovog drveta. A to je jedan postupak koji poznaje veoma drevna tradicija. Dakle, nekada su se na drvetu urezivali jeste tekstovi. I postoji podatak da su te drvene brezove daščice prošle i kroz Srbiju, i kroz Beograd, i kroz Zagreb. I da je Artur Izenbek, koji ih je našao, sačuvao i poneo sa sobom, dakle, da ih je ponudio ovde u Beogradu u muzeju, ali da muzej nije bio tada zainteresovan za to. Normalno, šta će nam to? Pa šta će nam to? U svakom slučaju, to je jedna velelepna, rekla bih, saga o ovome svemu što sam pomenula. Dakle, tu možete čitati čitav panteon slovenskih bogova. I pitanje vaše je bilo ko je Veles. Veles je drevni slovenski bog. I jedna od tablica Velesovih započinje rečima: knjigu ovu posvećujemo Bogu u našem Velesu. Tako da je čitava ta knjiga zapravo i dobila naziv zbog tih redova koji su posvećeni Bogu Velesu. I tu je jedan božanstven, recimo, primer gde možete vidjeti kako su naši preci ratovali. Da nikada nisu ratovali iz osvajačkih namera, nego uvek iz odbrambenih namera. Jer to je jedna hronologija koja obuhvata jako dug vremenski period, od desetak vekova i više. Tako da možete pratiti, dakle, kakav je bio njihov odnos prema dobru i zlu. Postoje tri kategorije, recimo, u Velesovoj knjizi. To je jako interesantno i ja mislim da će se jednog dana neki istraživači pozabaviti upravo tim kategorijama dobra i zla u Velesovoj knjizi, koji kažu da postoje tri kategorije. Jedna je jav, to je ono što nam se dešava u ovom ovozemaljskom životu, je li tako? Postoji nav, to je onaj svet u koji odlazimo posle smrti, a postoji prav. A prav, to je zakon koji treba da sledimo po pravu i po pravdi u javu. Draga gospođo Vesna Pešić, ja ću sad samo ovako da kažem. Ja ne znam koliko Vesana Pešić ima na ovoj planeti, ali kod mene je bila na pravu. Tako je rekao još jedan moj prijatelj. Ja to ne znam. Ja sam to baš sad izmislio, ali sam to izmislio zato što mi tako osjećam. Hvala vam puno što ste odvojili vreme i nadam se da ćemo se ponovo družiti. Ali ovog puta bih volio da popijemo kaficu negde na Montmartru ili... O, to bi bilo lepo. To bi bilo lepo. Ne sumnjam. I za one kolače što ste rekli. Tako, i za le makarone. To! Vesti, pa se vraćamo u studiju, onda će ovde biti jedna zaista divna glumica, Suzana Petričević.